mi je creepy. Ne. Da. Bacila sam jednom brata kroz prozor i ništa mu se nije desilo. Kupila sam mu sladoled pa nije rekao majci. Kod mene kući mama me uhvatila. Oh my god. Ja sam Anđela, a ja sam Nađa i dobrodošli u naš novi video, like, share i sub na kanal jer ljudi još malo imamo i koment, milijon. Ja sam toliko sreća, toliko sredom i da znam promukla sam, nemojte da me pitate zašto jela sam sladoled. Ljudi, mi smo na dijeti, tako da više nećemo razmišljati i pričati o nekim slatkim ukusnim stvarima. Pređi nam video. Radimo tajne part, ne znam koji. Reagujemo na vaše čudne tajne, verite mi, uvijek imate neke gluposti koje krijete i koje šokiraju javnost. Totalno. Široku javnost. Znate kako, ja ću krenuti, gdje su mi smidovi? A što, dobi su ti? Gdje mi smidovi? Ne. Nađe, ne znam o čemu se radi, ja ću joj čitati. 3, 4, 7. Lagala sam kako mi se sviđa momak, kako bih preboljala drugog momka, ušla sam u vezu s njim i raskinula. Koga se lagala? Samo sebe, očigledno. Lagala sam kako mi se sviđa momak, da bih preboljala bivšeg. Znači, pa to drugog malo. To nikad nije dobar način da prebolite nekog. Mislim. Ne mogu da kažem, u nekim trenucima mogu da razumem zašto bi neko tako nešto poželio, jer umjesto da si tužan, lakše ti se skoncentrišeš na neku sreću koju ti donosi neka druga osoba u tom trenutku. Tako da okej, ali mislim da pre svega vi sami sa sobom morate da budete u nekom dobrom razmišljenju da biste mogli da budete s nekom novom osobom. Pa znaš da to gledate na drugačiji način. Nekad je istina ono kao ne leče vrijeme, leče druga osoba. Ja sam da slažem. Nikad mislim. Ne, kažem da i slažem se i ne slažem se, mogu da razumem, zato što kapiram, vidim kako to može da bude pozitivno, ali s druge strane mislim da ne treba. Da. Ja idem u teretanu i svakog lepog i nabildovanog momka snimam, je li to normalno? Fazno ne znam da to radim. Ovo je bilo presmešno, ljudi. A mislim, slatko mi je to, ali kao... To mi nešto kao malo liči na Nađu kao... Malo mi je creepy. Ne. Da bi ja uradila. Da, ja sam tako žena Marina. Da. Bro, Marija bila od uteretanoj šaljnom snimke lepih momaka, ali... Pa dobro, to mi je slatko. Ja ne bih htjela ni da ga pogledam, a kao mogu da ga snimim, pošto ja sam ovako kao... Ne više. U posljednje vrijeme više gleda. U posljednje vrijeme sam malo otvorila. O, raširila sam vidike. Čekaj, idemo dalje. Imao sam seks sa curom kod mene kući i mama me uhvatila. Oh my god. Čekaj, ali ona ušla u prostoriju. Koji je level neprijatnosti u tom? Ne, stani, ali samo kao ukapirala šta se događa. Mama me uhvatila, znači uhvatila ih na delu, znači tu je došla, videla i čao. Ajde tvoj blam, ali blam te devojke koji više u životu ne se pojavi kod tebe kući, mogu da zavim. A mama tek, zamisli mamu tek, onako aaaah! Ali ne znam, nekako mi je tri put strašnije za decu nego za roditelje. Zato što kao ajde rojke, kao niko nije glup, znaš, svi znamo šta se radi, ali... Pa da, zamisli kako ne prijatno se tađi, pa nisi ti mamu je dolgolog, nego mama tebi je dolgolog. Razumeš? Da, fakt koji je neprijatno. Ne mogu da kažem da razumem, ali žao mi je. Šok šokova. Anonimno. Imala sam seksualni odnos sa 12 godina. Ljubi. Čak si Marin ju čuo iz druge sobe. Stvarno ju. Stvarno ju. To je malo prerano, malo više prerano. Ne više rano, mislim da to nije čak ni normalno, ti si još dete. Mislim, meni čak sve, mislim, svako svoje dete, ali sve što se događa, ja mislim, pre 16. 17. godine, ja mislim da je prerano. Pa da, meni, ajde. Mislim, ja to ne mogu da komentarišem, jer ja sam... Onda sam ja prekasna. Posle osnovne škole, osnovna škola mi je mnogo rano. Pre, da, slažem se. Posle 12 godina, koji je to razred? Užas. 5-6 razred.
Obili smo komšijama vrata i probušili gume. Šta je tu zanimljivo? Sram vas bilo! To je neka osveta, nisu nam napisali zašto, Anđelom. Pa dobro. Ali svako sram vas bilo. Ko druga me jamu kopa, samo nju upada. Bukvalno. Kaznit će vas Bog. Karma, karma. Moja drugarica me je gurnula na žurki, u WC-u i napravili golemu štetu. Golemu? Slomili ogledalo. Pa dobro, slomiti ogledalo nije golema šteta, ali je sam godin nesreće, tako da... Pa dobro, jeste šteta, zavisno ono kao odeš na žurku i slomiš ogledalo, prez, nije tvoje to. Dobro, sad i da, kao, ne nađela to kao u nekom... Pa glupo, svakako nije tvoje. Dobro, svašta se aforela neko ogromno ogledalo se u zidi. Pa zamisli. Dobro, svakako, pazite, nemojte se gurati po WC-u, ali... Aj, kao, mogu da razumijem... Nemojte padati, mogu da razumijem... Eto sam tala, kažem, mogu da razumijem kako je došlo do toga, vjerojatno, kad je neko bio pijan. Ali 7 godina nesreće. I tu crkvu ili nešto, ne znam šta se raditi. Vratite se 9 koraka unazad. Ne, to je kad neka crna maša prije. Ne znam, šalim se. Muvo me je brat, inače smo peto koleno. Ne znam posle kog kolena se računa. A, posle četvrtog. Ja si sad rođeni brat, to je onda neki dalji rođak. Mislim svakako. Pa dobro, ovo je glupo. Znaš ono kad imamo neke rođake, ono šesto koleno, mi kao, mi smo rođaci. Ja ne bih mogla. Kad bih samo znala da mi neko neki dalji rođak, ne bih mogla. Ne, da, svakako, slažem se, ali... A kao? Čudno. Ne računa se posle četvrtog. Ne, mislim. Posle petog. Pa tako nešto, ali tu su svakako meni izbedeli. Prevarila sam dečka sa jednim likom, a dečko i ja smo sada 5 godina zajedno, tog drugog ne mogu da zaboravim. Pa čim si ga prevarila, znači da je bio razlog neki, da postoje neki razlog, znači da možda više ne voliš dovoljno ovog ili jednostavno ti dosadila ili želiš nešto novo ili ti ne razumeš. To je ružno primjer toj osobi s kojom si prvo što si prevarila. Drugo, ako i dalje razmišljaš o tom dečku, onda stvarno postoji neki problem i ne treba da mučiš ovu drugu osobu svojim lažima i svojim... Pre svega sebe, gledaj prvo sebe. Znači nemoj sebe da mučiš i... Da, ali nije ovu drugu osobu, jer to nije lepo. Pošteno prema njoj, recimo. Ne mogu da prekinem, to mi je... Nije bih me naći ovako nogo. Prekini, molim te. Tako da ja se ne znam što da kažem, svojim ostavi dečka, pusti ga na miru. Nađi novog. Da. Izašao sam napolje sa 10 godina u grad i nalio se piva ko nikad u životu i došao kući pijan. Sa 10 godina? Zavist. Ajde, pa 10 godina. Imala sam ja jednog tako druga. 10 godina? Ne, 10, ali pa jedno 12, 13 godina, 14, ne znam, sa 14 možda, 15. Spili, vodili ga posle u hitnu pomoć, koliko se... Ja, znaš ti da su Huleta vodili na ispiranje jer je mnogo jeo? Jer se je prejeo. Molim. Ja nisam znala da je to moguće. Ali ja sad nisam znala koliko on jede. Juu. Onako mršav ko štiglica, ima 2 metra. Pa mi je mršav da ima 2 metra sportista. Dobro, bio je mršav. Bože, dalje. Procurila sam na bele hlače... A vodili ga na ispiranje izbog pića, inače, zaboravila sam da kažem. Procurila sam na bele hlače skroz, skoro do kolena i svi su videli. To je nešto što se dešava, glupo je što ti niko nije rekao prema što je došlo to do kolena. Ako ćeš iskreno, ali... Jebi ga, dešava se to, razumem blam koji te pojede u trenutku. Ali nemoj mnogo da razmišljaš o tome. To je nešto prirodno, ali je... Što si bočila bele pantalone? Znaš sam pročitala nešto da su... Da je kao... Menstruacija je jedina krv koja ne proizlazi iz nasilja, a kao ta najviše gadi ljude. Je li da? Pa da. Kao, kako misliš, nasilno? Da, pa da, ti krv nasilno. Bože. Jel da je istina? Pa da. Bacila sam jednom brata kroz prozor i ništa mu se nije desilo. Kupila sam mu sladoled pa nije rekao majci. Sa kog prašla sam najde? Znaš se ko da će mu... Sprize mi. Iznervirate mi, ja vas bacim kroz prozor. Kupim vam sladoled. Ovdje i kupim sladoled da nikom ne kažem. Prvo to prekini, nema još u životu da se vratila. Ne znam koliko imaš godina, koliko godina ima brat. Ko je sprat bio u pitanju, ali malo razmišljenja. Bože, to je opasno. Mogla se desi.
Jednom sam babinog pile kamenom pogodila u glavu, bacila sam ga u potok da niko ne vidi. Bila sam mala. Jo, to je kao ja kad sam ostavila kod baba Nade otvoreno, ona pa Bruno pokrala sve piliće. Pa sam gledala Bruno kako dobija batina, bilo mi žao, rekao ja sam kriva, nije Bruno. A sam kuće, sam kuće. Da, Bruno je inače kuće, pudlica. I sad, znate ko je baba Nada? Baba Nada je mama naše babe statine stvari. Znači naša prababa. Naša prababa. I dok je još bila živa, ona je stalno volala da ima neke životinje da gaje i jednom je imala piliće. I sad, ti pilići su stajali iza u dvorištu i bilo je ograđeno skroz nekim drvetom, zato što su imali kuće, to jest naša Gaga je imala kuće Bruna. I ja sam otišla da se igram s pilićima jer mi to bilo interesantno. I kad sam izašla, ja sam ostavila malo otvorenu kapiju. I tri pileta, četiri pileta su izašla i Bruno je poklao četiri pileta i donao jednu pilu ispred baba Nade. Mogu da želim. Ona videla, a ona, verite mi koliko je bila. Štapom ga bila, ovo sam 80 godina imala. I onako se štapom hoda. I kada je videla. I ode, ona tamo hoda iza, idem ja s njom mene, ja reku, joj, ja sam to stavila. I na kraju se ukabrila da sam ja stavila, nije mogao meni ništa kaži, onda je bila kuće. Ja, zatvorila ga, znaš ono levo iza, kod one smokne, tu već, jako ga bila, preko njeg vrata. Mislim, nasljeno životinjama, nećemo se ove, ali, mislim, bila sam malo, popila greška bila. Popila sam malo više i poljubila se sa najboljim drugom. Kao ništa novo. Greške u životu. Jo bože, kao pa drugi, šta ima veze, no šalim se, odvalila sam auto, retrovizor i pobegla. Tvoj se odvalio, znači drugi, još znači drugi na veze. Pričutat ću. Jo, osjeća to nešto se nama dešavati. Ogrebala sam kola, podmetnula sam i okrivio devojku, evo možeš ti to da zamisliš? Ne, ne, ne. A zamisli kako se zamisliš? Realno, ja bih okrivila dečka. U vezi sam sa najboljim drugom mog brata. Uvijek je to nekako bilo čudno. Sani, u vezi sam sa najboljim drugom mog brata. Pa ja ne mislim da je to čudno. Pa ne znam, nije čudno, ali čudno ono koliko se krije, ako je razlik, ako nisu bliski, ako se ne druže. Dobro, da, taj je to. Da. Bila sam zaljubljena u policijskog službenika i svaki dan prolazila opored policijske stanice. Kao, ja se upala sam se, uhapsite me. Kriva sam, kriva sam. To je to. Ja pre par dana mi je bilo u memoriji na Snapchatu kako sam pre 4 godina uganula nogu i vatrogasac koji je bio, to je mnogo bio lijep. A što vatrogasac? Pa ne znam, dovela neku u hitnu. A ti si išao u hitnu? Da. Sedala sam u hitnu i on je bio prelep. Ja, snimala sam u zadnjicu. Tako da možda i jesam kao oni ljudi što te vatani snimaju. Pa ja ti kažem koliko puta si poslao. Vidi. To bi bilo to. Ove tajne su toliko smiješne i zanimljive. Mi se nadamo da vam je ovaj video bio zanimljiv. Lajkujte, šerite, komentarišite i prijatelje na naš kanal. Mi vas vam puno i vidimo se sutra. Ćao! Naša Anđela i Nada.